Više da mi je ovako da među sobom malo pričamo, nije to sada da nešto. O velikim pijanistima. A vidite, ajde pročitaš prvo ovu svoju pisnicu. Da dan ti je vas. Na božićno veče svi šalju poruke sreće. Ja se s olovkom družim, poljubi me, kažem. Tada naoružan pjesmama mira, u dolinu dijamanata si lazim. Pitam vam zemaljce da li sanjam, dok im prilazim. Ili je to božićni sajam, na štandu lutke skupe, govore kupi me, dok im okrećem dupe. Netko je rekao, probudi se i kreni. Tko zna postoji li sutra, ili smo svi mi samo lica na polici gumenih rutaka. Graditi, kada, sutra, ne, sada. Ovo cijenjeni slušaoće, znaj, ovoj pjesmi sad je kraj.